da je za mene, pored ovoga, ponovo pominjem o čemu je govorio gradonačelnik, 2018. godinu je obeležilo i obeležio čuvan proces proizvodnje i konsolidacije stanja u kompanijama Simpo i Juko. Mada znam da to nekome smeta, ali 4000 radnika u Vranju je zaista mnogo i veliki uspeh za te ljude organizovati posao. Ne samo za Vranje, 4000 radnika je veliki broj za mnogo razvijeni gradove koji su u mnogo boljoj finansijskoj situaciji. Ja bih iskoristio ovu priliku da menadžmentu i Simpe i Umka čestitam na hrabrosti, na požrtvovanju, na posvećenosti izvršavanju svojih radnih zadataka. Jumko je pored Vranja znatno otvorio nove pogone u Bujanovcu, Despotovcu, Crnoj Travi. Čini mi se, te dve kompanije očekuju usvajanje plana reorganizacije koji će dodatno ticati da se tamo situacija sredi. Nije situacija sjajna, naravno, nije me sramota da to kažem, ali odgovorno tvrdim da je situacija mnogo bolja nego, na primjer, 2014. kada su radnici Jumka bili na autoputu, kada su radnici Simpa bili bez posla, bez zarade. Još jednom hvala vam. Želeo bih da svim građanima Vranja poželim pre svega puno zdravlja u 2019. godini i izrazim nadu da ćemo sledeće godine u ovo vreme još duže slušati izlaganje našeg gradonačelnika, biti još odgovorniji. Situacija jeste mnogo bolja nego prošle godine, ali ako ne bude bolja sledeće, onda možemo biti u problemu. Ja sam i više siguran da će situacija u gradu biti svakim danom sve bolje i bolje, jer imamo najboljeg gradonačelnika, najbolju lokalnu vlast, imamo stabilnu skupštinsku većinu i ono što je najbitnije, imamo jedan od najboljih odbora Srpske napredne stranke u Srbiji.